smeta ono da ne vidiš baš tu tugu na nekim. Jasno, ali, jasno. Stvarno ljudi su oko nas. Da, mi ovo koji vidimo dva puta u životu. Ajde, ajde, pa ću se, ajde, ne imam baš. Možno je tamo vezi. Znate, ne bira. Veoma mi je drago da sam ovde u Subotici, u Kolevci i nadam se da će moj prvi album Strah od ljubavi kod mnogih ući u srca. Moja želja je da taj isti album zajedno sa gospodin Zvonko Bogdanom, sa gospodinom Banetom Krstićem i od nedavno znam da će se i gospodin Đorđe Balašević priključiti ovom mom projektu Panonski potpuri i želja nam je, to jest moja, da poklonimo naš dupli CD svoj deci koje boluju od neke bolesti kako u Srbiji, Vojvodini, tako i u celom regionu ili bivšoj Jugoslaviji. Hvala. Ovo je kuća.